okreće se velika pare, tenderi, oni koji su na vlasti, sve u njihovim rukama. Jeste li vi bili u prilici da nekom platite da vam nešto bolje učini? Tražili su mi pare da mi se sin zaposli. I jeste li dali? Nisam, sad je otišao iz zemlje zbog toga. Pa oni koji daju su krivi, nisu oni koji primaju. Da li biste vi nekoga potplatili? Ne, nisam. Niste bili u prilici? Nisam i neću. Da mi je život u pitanju, neću. Najviše sam osjetila prilikom odlaska na porođaj 2 puta, gde sam imala teške porođaje i mislim da sam dala novac ranije da bih mnogo bolje prošla. Jer oba puta su mi deca ugrožena. Preovlađujuće mišljenje je da to treba, da je to normalna stvar, ali to niko neće da vam kaže, znate. Tako da i najveći prijatelj to prećutkuje zbog svog integriteta. Mi vika, daj nekoj dinar, ki budeš povrh operirana. 99. godina. Se ja i dadov da ti kažem. Kako dadov, što dadov, ne znam, drug dal. Da nego imenujem, Bog da go prosti, mi umre, brat mi dade od Germanije. I sve koga će ostane ova. Ama ova ne je ubavo. Ne su bili, ne. Ne, to često patinije sami se u našem mentalitetu je nešto da iskoriste me, pa polesen pad, pobrzo se doje do nekog cel, pa dava me neki podaroci koji ne se barat od nas. Ako odeš kod doktora, on ne priča ništa, ali ako daneš 500 eura ili 100 eura ili 200 eura, ti završavaš odmah posao. Ako išta možemo da izvozimo, pošto ništa ne radimo u Crnoj Gori, pošto ništa ne izvozimo, ovu korupciju ima na tone.